čas. Želim vam uspeha, ja mislim da ćete uspeti. Hvala. Hoćeš da nam ali lepo prijatelj jedan, jel ja voliš Sašu Matića, jel voliš njegove pesme? Hoće da nam odbeva. Ajde refren jedan. Ne, da ajde, može. Kositi. Kositi ili... Koju god. Koju ti voliš. Koju ti voliš. Ajde, ja ću jednu da otpevam za... po svom ukusu. Ajde. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva, samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. A joj ne bi dao oči, isti tak bi bili mi. Videla mi ona ne bi, kada ljubav zagasni. Bravo, svaka čast. Može kositi, molim. Bravo. Može kositi, samo trebamo već. Samo kositi, prelepo. Svaka čast, prelepo peva. Ali pomoći će da mi. Ajde, ajde, slobam. Ajde. Kositi. Pariš mi, savršeno radi mir, jer uvek zvaćeš me, tuđa ženo, spavaš njom, a mene dozivaš, nesmotreno reci mi, a lić krano.